CBN Koptor, kao što vidite, gosti su krajnje neozbiljni i uopšte ne znam zašto sam ih pozvao, ali ajde, tu su sa vaše strane, leve od moje desne, gospodin Danijel Đurić, tu je Adnan Nezirov Ić, šalim se, nije nego Nezirov, i tu je gospodin Zoka Janković, a tu nam je i Jelena Govedarica. Zašto ona sve ovo snima i gde će okrećati, ja pojma nemam, ali vam preporučujem da gledate, ukoliko ćete se smijati nekih sat, sat i 15 minuta, jer ćemo se potruditi da tako bude. Hvala lepo, prijatno, endo doviđenja. Ćao, pozdrav za sve čitaoce.